prijatelj koji ima pivo, ona mu priđe, malo se ljubi, malo se sa njim čačka i pipka, onda popije pivo i kad ne mu nestane piva, on ode kod drugog dečka. Sale, da li je to istina? Sale, Lux, laž. Da li si primetio? Laž. Ljubila se da ti si imala pivo kad si iskoristila te za vopi. Nisam. Znači imamo mesnu i pivnu. Mi smo drugari. Jeste, imamo pivnu sponzorušu, imamo mesnu sponzorušu. Imamo pevačku sponzorušu. Kasno si shvatio, o kad bi za mnom neko toliko patio. Stigo si, Maki. Ako te ona odbije, tuge neka nas poje. Ako ti srce razbije, daću ti ovo moje. I kada ona odustane, ja ću još da se borim. Ako ti snove uništi, ja ću da ti stvorim. Bravo, Sarnice.